Prošli moj novi video. Danas ćemo da igramo. Ne znam ja. Znači imam 10 godina. Valjda to. Biram. Dan. Danas ću da igram ovu igricu. Radi se o, ne znam nija, nekoj ninja. Ne ninja bre. Ne biti. Sad će vidjeti. Kako sam još zafriga. Okay. Ovo je mutak. Pola pojedeno jabuka, dobro. Ovo checkpoint. Ako poginem, ovdje se zborim. Okej. Ne mogu šutati. Double shoot. Ovo mi što malo počne na Super Mario. Malo mi se igra. Pišite u komentarima ako hoćete da snimam i Super Mario. Ću vas počnem? Ja rekao nije. Kako igraju? Ujebo! Sad dobro. Šta se udaraš? Čekaj sam ga. Gdje sam motorista? Ajde. Da ću na drugo ovo. Dobro. Okej. Što se ja ne zasam? Blooper. Ima li jedna igrica koja nema reklame? Oh! Nemoj reći da moram nagraditi reklame. 750 golda. Uda! Što? Dođem. Ok, idemo na sljedeći. Ajde, da odigramo i ovaj level časko. Svoje djeca. Evo ga ovaj naš. Fucking good.
Sad. Sad. Ja. Dobro, dođem do njega. Fuck, ono što sam da čuvam. Ide i korak je ja ga omašio. Udaj mi to. Koga ti udara? Ma lezi dole. Ne imam pušku. Ma fuck. Uma. Napravo sam stopao. Ili sad postade GTA. Okej, dobra. Idemo. Ne mogu ovi crveni ništa da se štitim. Ubij ih ko miševe. Bože, ovaj crveni ninja sam otpada. Okej, pišite ako hoćete da nastavim s ovom igricom.